Lesno. ВМРО ДПМН. Ma nemoj. Šestokrakata zvezda na VMRO. Od kaj? Dobro, dalje. Cija. Kako koga sam videla deka? Ova ga znam. Vakvi imaša na onoj mitingot. VMRO. Insinuacije. VMRO nacističko. Ovo je namesteno. VMRO fundamentalističko. Ajde vi se molam. VMRO eretičko. Ja ne znam da čitam simboli. VMRO satanističko. Kako koga se znaje deka u VMRO site sa satanisti? Žrtvovat, bebinja, pijat, krv od 45 se znaje. VMRO relativna. Dobro, ko ima ovde završeno elektro? Ja ili vi je? SFRJ.